Što se tiče terorističkih napada u Parizu, malo pre ste pričali da među tim migrantima moguće da je bilo i nekih terorista i ljudi koji su kršili zakon. Jedan od tih koji je učestvovao u tom terorističkom napadu, priča se da je prošao celu ovu rutu, znači od Grčke, Turske, Makedonije, o tome je već štampa pisala, videli smo to. Zatim jedan Crnogorac je uhapšen kao švercer oružja. Dosta tog oružja je teroristima prodato sa područja bivše Jugoslavije. Da, čak u novinama je pisalo i da je oružje Crvena zastava korišćeno tamo. Pa da, to je oružje JNA. Samo sa serijskim brojem, ja mislim, koje se u Bosni koristilo. To je oružje iz skladišta JNA. E sad, vaš stav po tome, ima li to neke veze sa ovom migrantskom krizom i koliko je ta ISIS država i ti teroristi, koliko su oni jaki, mogu li oni uopšte ozbiljno da nanesu štetu Evropi i uopšte normalno... Oni sigurno mogu naneti štetu Evropi i Srbija je ugrožena. Ja sam o tome govorio na jednoj konferenciji za štampu još tamo negde krajem maja meseca. Najgore je što su ti islamski teroristi podložni manipulaciji od strane Amerikanaca. Jer američke obaveštene službe čine čuda. Pa oni su stvorili Al-Kaidu. Oni su stvorili Osamu Bin Ladena. Kad im je bio potreban za rat protiv Sovjeta u Afganistanu. A onda im se izmakao kontroli. Oni dalje to rade. Sad više u Al-Kaidi niko ne priča, sad je ISIS glavna priča, onda će za nekoliko godina neka nova... Ko zna šta će da bude za nekoliko godina. Ali Amerikanci jednostavno ne idu na smirenje situacije na Balkanu, nego na stvaranje novih konflikata. Ali očigledno što se izazvalo i što su uspeli teroristi ili ISIS ili kogod već je da se kod ljudi uvukla panika. Da više niko nije spokojan, da više nijedna manifestacija, nijedan skup. Evo sada, recimo vezano za Srbiju, ovaj skup međunarodni koji se održava sutra i narednog dana. Pa dobro, ja mislim da ne treba da bude mesta panici. Panika je uvek loša. Imali smo situaciju u Belgiji gde su zatvorili čitav grad na 2 dana. Panika može katastrofalne posljedice da izazove sama po sebi. Dakle, moramo da savladamo bilo koji slučaj panike. Ali moramo da budemo oprezni, a najveća je odgovornost na državnim organima. Ako se šta desi, ne mogu da kažu nismo znali, nismo očekivali. Moraju sve najstrože mere opreznosti da budu primenjene. Dobro, ali moramo se složiti, teško je voditi rat protiv ljudi koji se opašu dinamitom i spremni su da žrtvuju sebe. To je tačno, ali se oni mogu na vreme otkriti. Pa većina. Da. Znaš šta će da bude za nekoliko godina. Ali Amerikanci jednostavno ne idu na smirenje situacije na Balkanu, nego na stvaranje novih konflikata. Ali očigledno što se izazvalo i što su uspeli teroristi ili ISIS ili kogod već je da se kod ljudi uvukla panika. Da više niko nije spokojan, da više nijedna manifestacija, nijedan skup. Evo sada, ti teroristi, koliko su oni jaki, mogu li oni uopšte ozbiljno da nanesu štetu Evropi i uopšte normalno... Oni sigurno mogu naneti štetu Evropi i Srbija je ugrožena. Ja sam o tome govorio na jednoj konferenciji za štampu još tamo negde krajem maja meseca. Najgore je što su ti islamski teroristi podložni manipulaciji od strane Amerikanaca. Švercer oružja. Dosta tog oružja je teroristima prodato sa područja bivše Jugoslavije. Da, čak u novinama je pisalo i da je oružje Crvena zastava korišćeno tamo. Pa da, to je oružje JNA. Samo sa serijskim brojem, ja mislim, koje se u Bosni koristilo. To je oružje iz skladišta JNA. E sad, vaš stav po tome, ima li to neke veze sa ovom migrantskom krizom i koliko je ta ISIS država... Jer američke obaveštene službe čine čuda. Pa oni su stvorili Al-Kaidu. Oni su stvorili Osamu Bin Ladena. Kad im je bio potreban za rat protiv Sovjeta u Afganistanu. A onda im se izmakao kontroli. Oni dalje to rade. Sad više u Al-Kaidi niko ne priča, sad je ISIS glavna priča, onda će za nekoliko godina neka nova... Što se tiče terorističkih napada u Parizu, malo pre ste pričali da među tim migrantima moguće da je bilo i nekih terorista i ljudi koji su kršili zakon. Jedan od tih
koji je učestvovao u tom terorističkom napadu, priča se da je prošao celu ovu rutu, znači od Grčke, Turske, Makedonije, o tome je već štampa Srbije. pisala, videli smo to. Zatim jedan Crnogorac je uhapšen kao